Prijem, sve je u redu. Zanimljivo. Brod super zlikovaca. Ovo nije bio tako loš zaključak. A pismo? Što piše? Možeš mi vjerovati, a i ne moraš. Ali naći ćeš ih u džungli. Nemoj nikome odati tajnu, jer će misteri biti razotkriven. U džungli? Ovo je smiješno. Još jedno pismo. Ne sumnjaj u mene. U džungli ćeš pronaći istinu. Ma jel to mene netko vuče za nos? Čekaj, još jedan list? Idi u džunglu. Jes? Ne vučem te za nos. Dobro, idem vidjeti što se tamo događa. I onako nemam danas ništa pametno za raditi. O, nešto se događa. Helikopter. Ovdje je kristalna i žuta esencija. Uskoro ćemo imati nove narudžbe. Budite spremni. Imaš li baterije? Imam. Napunjene su do kraja. Nastavi kopati, treba ćemo još. Ali, nije li to? Tamo dolje neprestano iskopavaju materijal. O, odlično, odlično. Napuni bateriju za helikopter. O ne, profesor K je zlikovac. Ali, što je to tamo dolje? Ovo je zaista jako teško. Sigurno ima puno energije u ovom teretu, a ja sam tako iscrpljen. Ajmo, moramo napuniti još jedan vagon. Otpremite ga u skladište broj 13. Ali što oni rade? Budi oprezan, ova stvar je jako vrijedna. Koliko kazuma možemo napraviti od ovoga? Stotine! Moram upozoriti centralu, ovo je suludo. Ali ova stvar nije za pravljenje kazuma, nego za nešto puno interesantnije. Moramo pripremiti isporuku za idući vagon. Moramo ga otpremiti u zveckajuće skladište. Što? Ja sam gladan. I ja. Samo o hrani razmišljate. Sve je spremno za isporuku u bazu. Roger. A, sad se možemo malo odmoriti, što kažete? Centrala, kod crveno! Zauzmite svoje položaje, profesor! Uhvatite ga! Nećeš pobjeći! O ne! Dobro. Mislim da se više nećeš smijati. Otkrio sam vašu tajnu i neće vam potrajati. Previše pričaš. Atomsko okretanje! Jedna stvar manje oko koje moram brinuti. Jeste li spremni? Dolazimo. Streljivo je napunjeno. Savršeno. Jer samo što nisu stigli. Cyber Squad, idi u rudnik i aktiviraj cijeli sustav. Da, šefe. Moramo spasiti Kid China. Topovi su deaktivirani. Komunikatori ugašeni. Mikrovalovi isključeni. Ne! Prekriven sam sirom. Dakle, gladan si. Da, tako je. Previše ih je. Povlačenje! Ovo je veliko. Dobar posao, dečki. Ovo je teški poraz za zlikovce. Što je Kid China otkrio? Ne možemo pronaći Kid China, šefe. O ne! Što su učinili s njim? Jadno stvorenje. Bio je to težak pad. Ne brini. Na kraju će se tvoja žrtva isplatiti. Oporavit ćeš se i bit ćeš puno bolje nego prije. Vidjet ćeš, Kid China. Vidjet ćeš.